Dobar dan, dobrodošli na kanal Njam Njam. Danas pravim juneći gulaš, za koji je potrebno kilogram juneće plečke isečene na kockice, kilogram sitno isackanog crnog luka, paradajz kuvani, začin C, so, biber, oko 100 grama sitno isackane slanine, dve sitno isackane šargarepe, kocka goveđa za supu, malo brašna i malo aleve paprike. Prvo ću na dobro zagrejanom ulju da propržim meso. Meso ću samo malo posoliti i još malo pržiti. Meso sam pržila 10 minuta. Sada dodajem luk. Šargarepu. I slaninicu. Kocku za supu ću dodati u pola litre vrele vode. I mešam dok se lepo ne istopi. U meso ću dodavati pomalo ove vode u kojoj sam razmutila kocku za supu. I dinstaću dok se luk ne istopi, a meso bude lepo kuvano. Meso sam dinstala sat i 20 minuta. Sada ću dodati malo brašna. Otprilike pola kašike. Malo aleve paprike. Dodaću čašu paradajza. Dva lovora. I naliću malo vode. Preostalo je da još malo začinim, pošto sam stavila kocku za supu. Sada ću dodati samo malo soli, malo začina C i malo bibera. Ostavim da krčka još 15 minuta i gulaš je gotov. Prijatno, njam njam!